Rade Milin iz sela Dolova dugo godina je gajio ovce rase cigaja. Uporedo sa svojim poslom uslužno je čuvao i stada komšijama. Posla je bilo za sve, kao i dobre zarade. Danas je slika znatno drugačija, ovce su rasprodate, stada su desetkovana, jer nema rentabilnosti. Nekada veoma tražene džemperi od vune, sada nema ko da kupuje. Vunu niko ne želi ni džabe, pa su ovčari primorani da je spaljuju kada niko ne vidi, kako ne bi platili kaznu. Sve je to lepo bilo nekad, više nema te lepote ništa. Od te ljubavi više nema ništa. Znači, ja moram da platim vama čuvanje, ja moram da platim šišanje, vunu neće niko, moja mati pokojna. Moja mati pokojna je štika štiket, da idete kod mene kuće da pokažem. Štiket koje je vuna vlačara radila ovdje u Dolovu, koji mi štiket štikala. Ne džemper, nego štiket. To je bilo nekad, više toga nema. Evo, stoji cijela prikolica vune, ovdje stoji 200 komada vune, to neće niko zabadava. Na deponiju se nešto ne nosiš, će da te prijavi neko, će da te tuži. Koje ste u gluposti, brate, sad? Šta radimo s njom? Hajde, gradite vi ljudi, šta radimo s tom vunom, šta radimo s tim? Pa šta radite sa vunom? Pa ništa, jedno večer, samo jednu noć, mora da iskipujemo i da upalimo i da niko ne vidi, brate. Mislim, tako mora se raditi, drugačije ne može. 50. godina prošlog veka selo Dolovo je brojalo preko 17.000 ovaca rase cigaja. Danas ih nema ni 700. Naš sagovornik kaže da je zadržao tek poneku iz velike ljubavi prema toj rasi. Problem leži u tome što niko ne želi da radi. Mladi ljudi masovno odlaze sa sela, pa tako više nema ni čobana koji bi čuvali stada. Meštani kažu da nikada više ovčarstvo u ovom kraju neće vratiti staru slavu. Cigaja je rasa koja voli da je na slobodnoj paši i loše podnosi skučen prostor. Ona spada među najstarije rase ovaca na svetu. Rasprostranjena je u Vojvodini i zemljama u okruženju. Ovo je kombinovana i krupna rasa koju odlikuje snažna konstitucija. Pored svih njenih prednosti, naš sagovornik kaže da nema računice i da subvencije ne pokrivaju ni deo troškova u ishrani. Jedna kila kukuruza danas košta 30 dinara. Malo jače, ali 30 dinara. Jedna bala detelne košta 400 dinara. Nek bude 300. Koliko ta ovca može jedna da pojede? Svaki dan, neka pojede pola kila kukuruza. Za subvencije sad pričamo, za ove bele, za, mislim, nebitno koja rasa. Pola kila kukuruza, to je 15 dinara. Puta 365 dana. Koliko je to para, brate? Ta jedna ovca mora svaki dan pojede pola bala detelne. Ne mora pola, nek pojede u 3 dana balu. Koliko je to para? Koje su subvencije 7.000? Nema više velikih poljoprivrednih kombinata koji bi otkupljivali sve ono što seljaci proizvedu na svojim farmama, od mesa i mleka, preko vune i drugih proizvoda. Za par godina, kažu ovčari iz Dolova, neće ostati ni jedna cigaja. Oni su primorani da prodaju jaganjce kome stignu i, nažalost, organizovanog otkupa nema. Uprkos brojnim problemima s kojima se susreću svakog dana, ovčari će pokušati na sve moguće načine da održe dugu tradiciju ovog mesta i da ulože napore kako bi ova rasa opstala. Rješenje je za to samo da nam da država, da nam da država lufta. Kako da kažem lufta? Mislim, šta mislim na luft? Da nam da država slobodnu proizvodnju, mislim, prodaju i šta ja znam. A ovo ovako, i država da smanji te socijale, da smanji te, da ima više radne snage, brate. So, večeras treba idemo da ovarimo neko seno, idemo ja i niđa to ovarimo, lupam. Ne može niko da radi. Ona ima troje djeca, ona ima pet djeca, država daje novaca, 70-80.000 mesečno, što bi on radio? Što ide kod mene tovari bale? Neće ide. Nek vidu, nek rešu nešto, jer će cigaje sve manje da stane. Ali da vam kažem nešto iskreno, cigaje, dok smo ja šižu živi ovaj, cigaje će udalo da stoji. Mi se okrećemo kao rotoreklama. Znači, rotoreklama meteš ovako, se okreće kako duo vetar. Mi se okrećemo. Mi će držimo cigaju, pa nek bude sve naopako, ali mi će držimo. Ovca cigaja bila je zaštitni znak Dolova. Da bi tako bilo i u budućnosti, potrebno je da država pomogne seljacima i sasluša njihove probleme.
Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.